Da, a sada jedna priča koja je, pa, malo čudna, u najmanju ruku čudna, meštani u selima podno planine Golije, navikli su na svakakve muke i nedaće, pa čak i to da im i do nekoliko puta godišnje medvedi došetaju do samog kućnog praga. Iako je to tako već godinama unazad, strah za živote i domaćinstva ne prolazi, a kako i sami kažu, ne mogu ništa promeniti jer su ove divlje životinje zaštićenije od njih. Ja ne mogu da budem pametan kako je ona mogla ovo i koju je snagu imala da ovo pocepa ovako. Možda bi u nekoj priči za decu bilo zanimljivo da je medved pojeo med, ali u životu ovih vrednih ljudi kojima ova divlja životinja svako malo već godinama dolazi do kućnog praga nije ni malo interesantna. Svi vam tamo iza bio sam stavio i ona izlomila ogradu, ali tada nije šteta napravljena. Ja posle premeštio tu na tarasu, računao da sam tu bezbedan, siguran i ona je... Vidiš, tu napravila sad još gore. Ne znam koliko ima onda visine. Ima skoro 2 metra. Kako ona mogla dovati? To je sigurno jako velika mečka. Čim je mogla da dovati ono da cepa. Miloje Čarapić se do sada nekoliko puta susretao sa ovom divljom životinjom, a ono što mu najteže pada jeste što ni danju ni noću nemaju mira. Ni on, ni njegova porodica, a sredina u kojoj žive, skoro da je izobličila detinjstvo njegove dece, koje je muka naterala da stalno budu na oprezu. Sretao sam se s njom nekoliko puta, ne do Bog nikom, ćela me pojede i etati. Bojimo se, žene ne smiju da iziđu, niko će pojede u mečke, ja ne znam šta da radim. Da se selimo, nemamo kud. Ove životinje zakonom su zaštićene, pa meštani kojima su ugroženi životi i domaćinstva ne mogu preduzeti ništa, a kazne se kreću čak i do 1 000 000 dinara. Vidite ovo saće, sve je to polomila, pocepala. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.